dan, dragi ljudi, ja sam Mato i danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Ovo je treća epizoda i nadam se da će vam se svidjeti. Prvo idemo ovo tu, našu farmicu. Što je sad voda unutra. Vidite, voda. I to pustim, ovo će sve pobrati. I tu unutra će baciti. Op. Tako, evo sad ćete vidjeti. Op. Vidite. Evo, sad to opet posadimo, op. Dobro, čujemo se kad ja to posadim. I evo, ja sam završio, posadio sam, idemo još ovo tu. Malo laga, ali nema veze. Da, to smo završili. Pošto ja imam puno zemlje, mogu bi ovo tu sve popuniti. I čujemo se kad ja to popunim. I evo mene natrag, ja sam ovo završio. Što vidite, ovo ćemo jedan drugi popuniti. Da. Ja sam htio napraviti onaj mob dropper, znate kaj mislim. Gore kaj je visko i onda dole pada i onda moramo mi sakupljati eksperience. Onda ubijemo malo svinji. Prostite što mi nije onaj video dobar, nešto sam krivo vada, ne znam, i lagalo je stalno. Sad snimam sa Bandicamom pa će vada biti bolje. Da. I kad nisam snimao sam napravio jedan željezni kramp i dobio sam ima sudbinu 3. To sam trebao i ovaj zlatni kramp ima, ali zec je došao. Kaj zec hoće? Mrkva, nema mrkva. Dobro, znači to mi ne treba, to mi ne treba, to mi ne treba, dobro, znači to mi ne treba, to, aha, puno je, op, to,
poslije ću onda ono sve razvrstavati i to. Dobro. Uvijek sam brand se mora staviti. Tako. Dosta hrane i dobro, mi se čujemo kad ja odspavam. I evo ga, jutro je, sam spavao. I da. Ako imate kakva pitanja, pitajte u komentare. Ko ćete? Evo. Sad kad bi dolje pa ništa to nije bilo jer imam podanje kupiti pet. A gubje, a ne, neću. Ako vas zanima šta je ovo, sad ću vam pokazati samo. To sam ja tako napravio kad nije dosadno. Sam to sad bez veze, ali tako. To kad je dosadno. Da. Idemo sad hranimo ove lagarga. Vidite, sad će tu doći mali, vidite. Experience. Šta je ovo? Šta ti je? Zeko. Tako. Ajde šta me napravio. Dobro. I da. Idemo, sad bi mogli malo ići rudariti. Samo kada dođemo tamo. Fuck. Prošli put smo tamo kopali. Ha, a ja sam, da. To sam zapravo su išli van ovi mobovi, pa ne, gantno to. A idemo sad ovu stranu kopati. A daj, opet sam pozabio baklje. O, napis uzuli. Aha, joj, imam ovaj. Uj. Sad mi sigurno neće faliti. Dobro, idemo dalje tu. Opet. Wow, dijamant. Samo poslije ćemo to iskopati. Nadam se da nima lave tu negdje. Po koliko ga toga?
Samo jedan. Tu 4. Daj, samo tako. Sad skupamo. Zdje 3 dijamanta. Ček, smo bili tamo, onda idemo tu staviti. Idemo tamo i dalje ramo. Onda, ne znam, zlato. Mogao sam svoje, ali dobro, šta će mi toliko ovoga. Redstona. Nema ničega više. Dobro. Onda idemo, tako ćemo kupiti sad. Evo, tako. I sad možemo napraviti craft, ali ne treba nam še samo op. Kupim i željezo, znači idemo nema ni tu ničega. A što će nam kuće trebati? Ajde, tu je. Nekak ne čujem nigde lavu. Samo tu na 10. levelu uvijek ima lave. Ali dobro. Idemo sad gore.
Tamam. Yep. Tu. Tako je. Da se zna. Dobro. A znači, znam šta ću sad. Znači, ovako. Tako i ovako. Znači, ajde, tu će biti rude. Tu će biti, kamen. Tu će biti mob, dropovi. Tu ću staviti maker. Tu na pipci. Tu hrana, a tu ne tu alati. A tu će ići olio. Tako. Sad to moramo svrstati. Tako. Tu uzeli. Ovo... A to neću se stavljati. No, eto, nisam gore sad. Opet neću to, čujemo se kad... I evo me natrag. Znači, ovo tu, a željezo... Samo malo. I evo mene natrag. Nema ni tu željeza. Onda da nemam željeza. Idemo sad kamen dole stavimo. Kamen. Stavili sam. To tu iz zemlja sve će tu biti. Znači, to ide. Treba i mogu dropovi. Tu. To ne treba. To ne treba. Onda ne kamen. A, dobro, to ne treba. Moram negdje staviti chest. Ajde da tu stavim, ajde napišite u komentara što mislite da još tu stavljam chest.
Znači da, to da bude stvar često. No, dobro, drugi će na put to sve razvrstati još. I da, to je bilo to epizode i doviđenja.